Autopromet, prvo bih želeo da čestitam 35 godina postojanja. Hvala, Vojo. Inače, Autopromet je zastupnik za Zontes, Benda, Kawasaki, Kujai Motor i to je to. Za sad. Dobro. Za sad. Reci mi, kako se osjećate 35 godina stariji? Pa ja nisam 35 godina, ali odlično. Znači, sve je pod kontrolom. Sve pod kontrolom, naprede kako treba. Evo ovako, ja sam spremio neka pitanja ovde za vas iz Autoprometa, pa prvo mi reci, koja je najčešća zabluda vezana za bilo koji od brendova ili za svaki od brendova? Pa s obzirom da su nama 3 od 4 brenda kineske proizvodnje, najveća zabluda je da su Kinezi isto ono što su bili i pre 10, 15 ili 20 godina. To apsolutno više nema veze sa istinom. A za Kawasaki ili ima neka zabluda? Pa Ili ste još mladi za zabludu? Još uvek smo mladi za zabludu Kawasaki, pa možda da sačekamo neki sledeći sajam. Dobro, čekam te na pitanju sledećeg sajma. Koji je model od svih ovih podcenjen? Možemo od svakog brenda, a možemo i ovako. Pa ovako, da ne bi išli na sva 4 brenda, izvojit ćemo jedan. Ja bih definitivno rekao Zontes D368. Pored G368, odnosno sada K i E368, on je nekako najpocenjeniji, a po meni bez razloga. Skuter koji je fenomenalan sa najboljom cenom, istim agregatom kao i ovi prethodni navedeni, tako da eto, nek bude taj. Agregat znam, tako da znam o čemu se radi, samo što je manji, lakši, okretniji u gradu. Za sve ono što koristi 95% ljudi, taj skuter bi bio perfektan, idealan i da im još ostane 500, 700, 1500 evra u džepu za gorivo i razna putovanja ili troškove. Da 1-2 godine voze po gradu ne razmišljajući. Otprilike, tako je. Dobro. Reci mi, koje si najgluplje pitanje dobio kao prodavac ili neko od vaših prodavaca, ko je dobio najgluplje pitanje? Pa evo poslednje koje smo dobili, imali smo ponudu da menjamo motocikl za 2000 litara rakije. Stvarno? S obzirom da ide sajam, ponuda je bila izuzetno primamljiva, ali nismo imali vremena da odemo na degustaciju, tako da posao je propao. Voleo bih da me zoveš na degustaciju i na test opterećenja, ako ti nije problem. Naravno. Tehnologija ili duša kod svih brendova Kawasakija i svih ostalih, da ne nabrajam? Pa i za Kawasaki, kao što si rekao, i dalje smo mladi, pa bi tu za sad rekao i dalje duša, zbog istorije, tradicije i svega. Kod Zontesa i Bende bi za sada to rekao da je definitivno tehnologija, ali oni polako dobijaju taj deo duše. Treba još vremena, naravno, da duša postane to što jeste. Ko danas kupuje motore? Ko je vaša u prodavnici kad dođu i ko su ti ljudi? Pa širok spektar. Više nema pravila. Dolaze ljudi sa 40-45 godina koji kupuju svoj prvi motocikl ili skuter. Takođe dolaze i, slobodno mogu reći, deca od 16, 17, 18 godina koji kupuju svoj prvi skuter. Dolaze iskusni vozači i bajkeri koji menjaju svoje polovne motocikle za nove, tako da tu je stvarno raznolika grupa ljudi koja dolazi. Dobro, kad budem našao 2000 litara rakije, javit ću ti se. I šta bi vozio od motora, šta ti najbliže duši, ne računajući brendove koje zastupaš? Pa ako bi morao da biram da vozim nešto od tuđeg brenda, to bi definitivno onda bio BMW XR. Opa! Baš specifično. Da, specifično, da. Iako je naravno budžet no limit, da. Dobro, reci mi, sad imam dva pitanja što mene interesuje. Prvo, Zontes 502 u skuter varijanti kada izlazi i kada ga očekujemo u salonu kod vas? Mala ispravka, 552. Definitivno sledeće godine, ove godine neće stići na naše tržište. Ono što će stići na naše tržište ove godine, to je novitet Ekme X125, prvi skuter sa aluminijumskim ramom, 2 kacige ispod sedišta, masa od svega 108 kg, maksimalna brzina po GPS-u 120 na sat i tako dalje. I neka sitna potrošnja, kako se sećam. Neka sitna potrošnja, tako je, to je zbog te težine i same konstrukcije, to je ono što očekujemo na leto ove godine. Dobro, šta se dešava sa generacijom opet 368 ali sa modifikacijom, kako se zove, faceliftingom? ETC verzija, odnosno sa elektronskim gasom, tempomatom, grejačem sedišta, i to očekujemo u bliskoj budućnosti kod nas, verovatno na leto kada je model 125X. Znači ovog leta?
Već, znači pre jeseni. Pre jeseni. Dobro. I sad vezano za bendu Hibrid koji je bio koncept na Milanu i bokser motori, kada to možemo da očekujemo? I dalje nema zvanične najave kada će biti, nadamo se sledeće godine, ali još uvek nemamo zvaničnu potvrdu. Dobro, da li bi mogo da nam otkriješ nešto od bilo koje fabrike ili od svake fabrike, šta se to kuva tamo u fabrici što ćemo videti za godinu, 2 dana? Pa vidi, mogao bi, ali mora bi da tubijem posle. Šalim se. Ajde, kaži nešto otkri. Pa kuva se svašta nešto. Kod svakog brenda imaju određeni noviteti koji će se pojaviti u bliskoj budućnosti. Ono što je definitivno najinteresantnije, to je ta 552 serija koju je Zontes prikazao. Ono čemu se mi nadamo, što se možda kuva, je neka verzija 703 sa automatskim menjačem. Pa ajde, nek bude to. Znači 703 avanturistički motor ili touring motor sa automatikom. To je ono čemu se nadamo i što bi moglo da bude u bliskoj budućnosti. Ali ćemo preći 1 litru sa Zontesom uskoro. I to je isto nešto što se najavlja. Ništa, to je to. Hvala ti. Jel bi dodao još nešto uz proslavu 35. rođendana? Pa ništa, nek svi dođu na sajam da se uvere, s obzirom da će sajam ove godine biti, ja mislim, najbolji do sada. Stvarno svi štandovi, sve kolege su se maksimalno potrudile. Ponuda je ozbiljna, za svakog ima po nešto, tako da pozvao bih sve da dođu da posete sajam, naš štand naravno, i nemamo 2000 litara rakije, ali ima 2. Ali imamo 2, da. Dobro, ništa. Hvala ti puno, Miki. Vidimo se uskoro. Da, hvala. Kawasaki benda Zontes QJ. Imaš neki odabir? Glupo pitanje. Versys 1100. SE. To definitivno. Da. Apsolutno se slažem među Zontesom. A među Zontesom, nešto. Pa vjerojatno ovaj tvoj G. I tu se slažemo. Tu je jedino što mi je se zove interesantno, pravo ti kažem, ali ako bi već birao nešto što ti kažeš, možda taj G za po gradu da se vozi, ali nisam nešto ja. Ti tvrdiš da ne vozi se kao skuter, da se vozi više kao motor. Kao motor, ako staviš fuzastere, ali noge. Ali evo, nikako da ti ga otmem pa da potvrdim. Kume, idem sad za 2-3 dana u Hrvatsku na turneju, jedno 3-4 dana mogu ti dam. Dogovoren. Ha? Dogovoren. Okej, da probaš pa ćemo da čujemo QJ benda. QJ benda, ne znam ih dovoljno da bi ti rekao sad izaberem nešto. Benda je interesantnije, oni njihovi kruzeri. Da. Onako, na oko, nisam to nikad probao da vidim kako je, nekad sam ja to bio ljubitelj tih kruzera, pa bi od benda eventualno tako nešto, da. A QJ mi je suviše sličan kao i svi ostali, ne znam pravo ti kažem da li... Mene kod QJ jedino ono što me ne impresionira, to je što imaju 10.000 miliona modela i svake godine. Zato ti kažem, ne znam šta bi izabrao. Mnogo, tako da je skroz izbunjujuće, a kod benda mi se sviđa taj kad krene bokser agregat, ako krene, to može bude vrlo zanimljivo i sviđa mi se ova British Green Racing Color. To mi je ono vrhunski. Odličan boja, da. Ajmo, idemo dalje. Ćemo Royal Enfield. Ajmo.